Suđenje niškim žandarmima povodom incidenta sa Andrejem Vučićem, bratom premijera Srbije, se posle nekoliko odlaganja zahuktalo, a svoje iskaze dali su i Andrej, jedan od pripadnika njegovog obezbeđenja, kao i brat Siniše Malog Predrag. O tome, ali i po političkoj situaciji u Nišu, razgovaramo sa advokatom žandarma Vladimirom Domazetom i funkcionerom Demokratske stranke u Nišu. Gospodine Domazet, dobrodošli na studio. Bolje s naša, hvala. Evo, nazire li se kraj suđenju za taj incident koji se dogodio pre skoro godinu i po dana? Pa ne, ovo je, da kažem, optimistički još nismo ni na sredini procesa kako ide, obzirom da još uvek nismo ni počeli saslušanje svedoka, a svedoka, uglavnom očevidaca, pa ima nekde 15-ak, ima i drugog materijala koji treba da bude obrađen. Dakle, mi smo još uvek na saslušanju takozvanih oštećenih u svojstvu svedoka, a to su ova četvorica, dakle, ove koje ste pomenuli i dvojica pripadnika vojne policije. Interesantno je da ide sporije nego što i sudija planirala, jer je ona zvala, recimo za prošlo suđenje, ovu dvojicu vojnih policajca, mi nismo završili za 5,5 sati rada ni ovog prvog vojnog policajca koji odgovara. Dakle, ostalo je upravo ja i moj sin Filip kao branioci da postavimo pitanje. Dakle, mi ćemo startovati, 26. se nastavlja, to je iduće nedelje, startovati i onda bi trebalo da krene i ovaj drugi, da li će biti saslušan. Ja sam i tad kim novinarima rekao u pauzi kad su rekao kako ide suđenje, šta da vam kažem, za događaj koji je trajao možda minut ili dva, 5,5 sati ne može da svoj iskaz jedan svedok, koliko je tu puno stvari. Čini se kada se te izjave koje su dali i žandarmi i do sada saslušani svi akteri u svojstvu svedoka, kada se ovako pročitaju štampe, ono što je nama dostupno, da ima dosta razlike u tome što govore Vučić i oni koji su bili sa njim i žandarmi o tom događaju. Naravno, potpuno su to dve priče. Pazite, tužilaštvo je krenulo prema onom da su žandari napali mirne građane, četvoricu građana, kako voli tužilac da kaže, da bi izbegao da se to radi o nekim javnim ličnostima ili pripadnicima. Četvoricu od kojih dvojica pripadnika vojske, te njih tereti za napad na vojno lice i službeno, vrlo ozbiljno krivično delo, zato i sud i viši sud, da su ta dvojica napadnuti. Zašto bi bili napadnuti oni, a uloga žandarmerije tog dana jasna je bila da spreče svaki pristup, svaki mogući incident. Pripadnici Niške žandarmerije, ovi koji su ovde sada, oni su bili u takozvanom prvom prstenu, dakle, još jedna ulica dalje od Nemanjine, u sledećoj ulici da spreče dolazak. Oni nisu poznavali, evidentno, ni Andreju Vučića, ni brata gradonačelnika Malog, niti su mogli da znaju ove policajce koji su bili u civilu, ali su primetili četiri, kako oni kažu, dosta korpulentna građanina, jer i jesu, svi sem možda Malog, koji su onako hitrim koracima išli prema njima. I jednostavna procedura je bila, dvojica su izašla napred iz ovog kordona i rekli, ne možete dalje. E, od tada nastaje potpuna razlika. Vučić, Andrej Vučić tvrdi da je držao ličnu kartu, ali ne kaže nikada se predstavio kao brat premijera, niti ovaj brat premijera. Držao i rekao je, ja moram da prođem, ja idem kod roditelja na ručak. Rečeno je da ne može da prođe. Dvojica vojnih policajca u civilu su tu bili pored. Šta je sad izazvalo? Oni tvrde su odjedno bez razloga napadnuti i tučeni. Dakle, prvi je Andrej Vučić krenuo da probije kordon. I on je probio kordon taj, ako možemo kordon četvorice, i naišao je na žandara koji je komandir bio ovaj, koji sad u disciplinskom postupku odgovara, jer je njega Andrej Vučić, iako je bio u drugom redu, uhvatio i gurao još 2 metra nazad, ovi su krenuli za njima, pokušali da krenu i onda je došlo do intervencije. Možda ne bi došlo do ovakve intervencije, jer je očigledno da se mnogo žandara posle umešalo. I sad je pitanje šta je tu bilo, da nije pištolj ispao jednom od pripadnika i na radio vezi kad je rečeno pištolj, to je bio alarm za sve i okolini da se bace ne pitajući šta je. Dobro, tako je i akcija bila zbog obezbeđenja parade. Tako je bila, znate, pištolj kod nekog i to
za njih civila, koji se nije predstavio, je mogla predstaviti i tekakvu opasnost za sve, i za žandare, i za građane, i da bude... Tako da su tada interesi... Neko ključno pitanje po medijima koje se provlačilo, da li je bilo legitimisanja ili nije bilo? Da li nije bilo legitimisanja, znate, žandari tvrde da... apsolutno, da je jedan od ovih vojnih policajaca išao i rekao službeno i uhvatio se za rever, navodno je tu značka bila zakačena, sad na suđenju pokazivao kako to izgleda, to je s poljne strane značka, legitimacije potpuno unutra se otvara, rekao službeno i pokušao da prođe. Da je stao, da su pokazali legitimacije, da su rekli gde idu ili šta idu, procedura bi bila, pitali bi svoje šefove, najverovatnije bi bilo odobreno da prođu, jer jednostavno je opasnost bila da prođu lica za koje se pretpostavilo da mogu da ugroze ovu paradu ponosa ili već kako se zvala. Tako da je to bio ovaj razlog. Međutim, nisu, kažu žandari da je Andrej Vučić pogotovo bio, ko ste vi da zaustavljate, bile su to neke uvrede, čobani, raspustit ću vas i ovo, i pokušavao je silom. On priznaje da je se bacio flašicom vode. Zašto priznaje? Jer to se jedino i vidi na snimku. Nažalost, snimak televizije N1 je došao negde možda na pola događaja, kad su oni primetili to, naišli su i počeli su da snime. Nema, nažalost, snimka početka događaja. To će neki od svedoka, očevidaca, moći moguće da objasne, i još ovi ostali žandari koji su svedoci. Ali zbog toga, recimo, Lučić onako čak se izvinjava zbog tog svog postupka, zašto bi to bacio, ili on tvrdi, izletelo mu, ali vidi se na snimku da je gađao. Jedan policajac je pao oboren i unazad. Oni to priznaju, ali kaže, on se verovatno sapleo. Znate, saplitanje unazad nije baš moguće ako vas neko ne potiskuje i ne gura. Kažemo, tu ima razlike u izjavama o samom događaju između žandarma Vučića i onih ljudi koji su bili s njim, ali ono u čemu se slažu svi koji su govorili, to je da se posle samog događaja išlo do vlade Srbije i do kabineta premijera. E, jeste. I to je nešto što tužilac Jadni ne voli da se priča, ali moraju da uđe u tu priču, jer zaista je neobičajno da za jedan takav događaj se ide kod predsednika vlade i ne svi žandari, bili su njihovi komandanti, komandiri, i od ovih koji odgovaraju, mislim da su trojica bili i oni pozivi. Jedan od njih koji imao povredu na usni, koga je Andrej udario, i to naravno ne priznaje. Čak taj razgovor, oni su objasnili da je Andrej Vučić bio u početku veoma ljut, i kako je, kad su objasnili, čak jedan od njih kad je rekao da se kune u svoju decu, da ih ne zatekne kuće, ako to nije tako bilo, ko što kaže, malo je pala atmosfera i završilo se time, kako oni bar kažu, da je čovjek u redu, nesporazum, idite svojim zadacima. To im je premijer rekao. Jeste. I oni su misli tako da nisu išli ni ovi koji su povređeni kod lekara, niti se javili, a ova četvorka je pravo data otišla na VMA, to se pitamo zašto i civili na VMA, da tamo izvade lekarsko uverenje i da dobiju lekarsko uverenje. Dakle, žandarmi nemaju neka lekarsko uverenje za neke eventualne povrede koje su zadobili? Imaju, pa svi imaju neke povrede, ne bih o tome, tek će doći taj lekar da objasni, ali po meni i te koje su naznačene u tome ne odgovaraju onome što oni pričaju. Oni pričaju o nekom prebijanju. Oni jesu dobili udarce, to je vidljivo na snimku kamere, ali od koga? Jer sada, znate, optuženi su ovi žandari koji su tu bili, a došli su i drugi sa strane, posle ove uzika pištolj, to su umešali sami, oni kažu 15-20 njih je bilo. Tako da, nažalost, ne samo da je većina ovih suspendovana, da momentalno ne radi, tužila za njih čak traži 2 godine zatvora, što bi značilo i zatvor, i gubitak posla, i sve ono drugo. Imaju li obe strane u ovom slučaju, da kažem, podjednaka prava i šanse za neki pravedan ishod suđenja, s obzirom na to da je s jedne strane umešan i premijer Srbije? Pa, znate šta, mi se nadamo i borimo se, ja ne mogu da se s jedne strane... da se požalim na rad sudije, koja se trudi zaista da vodi ovaj postupak koji nije lak i vodi na jedan zadovoljavajući način do sada, ali je očigledno taj pritisak, znate, mi smo bili iznenađeni da Andrej Vučić i svedoci i ovi vojni policajci ulaze na jedan poseban ulaz koji je samo za sudije. Dakle, i tužilac ne ulazi odatle, oni su ulazi. Kad smo stavili tu primetbu na suđenju, rekli su razlozi bezbednosti. Ako je razlozi bezbednosti njih dvojicu, sad i ovi vojni policajci na ovom suđenju su takođe došli s te strane. Pa koja je bezbednost? Da li su se bojali da će u hodniku neko da ih napadne?
neobičajno bilo tog dana kad je trebalo da Andrej Vučić bude saslušan, obezbeđenje u Palati pravde je bilo neverovatno. Mislim, videli smo i u civilu i u uniformisana lica kao da je došao lično premijer. Da. I na, u prizemlju, i na ovom, i na spratu, a naravno nikakvi cena. A oni su bili s druge strane, mi ih nismo ni videli. Ušli su u sudnicu na drugi ulaz i tamo su i izašli. Tako da je interes medija da ih vide, možda snime pre ovog, je izjelovljen. Nije im to uspelo. Jasno. Dugo ste u političkim vodama, evo sada imamo na neki način preplitanje politike i sudstva, imamo najavu policijskog sindikata da će štrajkovati ispred vlade Srbije zbog toga što se politizuje i zakon o policiji. Kakav je vaš utisak? Meša li se danas politika, da kažem, u sve sfere života i u sve sfere društva? Pa, mislim, i tamo gde nije mesto. Mislim da je to vidljivo. Mislim da je to vidljivo. Znate, svaka vlast je pokušavala uvek da se meša i da na neki način kontroliše ono što ne bi trebalo da kontroliše. Jer vlast sudska mora da bude izdvojena, zakonodavna, izvršna, i to je osnov svake demokratske države. I država u kojoj sudska vlast nije nezavisna, nije demokratska država. Ne mogu da kažem, kod nas je to verovatno jedna tradicija i želja onih koji drže izvršnu vlast da utiču na sudsku vlast, ali se bojim da sad mnoge stvari koje se dešavaju pokazuju da se sa tim preteralo i da je suviše veliko mešanje i očekivanja. Mene veoma interesuje kao građanina ishod suđenja Miškoviću, jer kada, znate, izvršna vlast, posebno primjer, ima takvo očekivanje od tog procesa, a ja lično nisam siguran iz onog što mogu da vidim u osnovnost takve optužnice, šta će biti ukoliko bude oslobođen ili šta će biti ukoliko bude osuđen, videćemo. Puno stvari je... Da pređemo, pošto imamo još malo vremena do kraja, da pređemo na ove lokalne političke teme. To juče smo imali buran dan u Skupštini grada tokom sednice. Dugo ste u politici, da kažem, borili ste se protiv Miloševićevog režima 90. godina. Kako komentarišete ono što se događalo ovih dana, sve vezano za sednicu parlamenta, i podsjeća li to na neku prošlost možda? Pa, žalosno je, znate, ovih dana je upravo ona godišnjica, mislim da je 18. godišnjica protesta u Nišu, upravo zbog izborne krađe, i kao prethodnica formiranje prve, tako je, i zovemo, mislim, s pravom demokratske vlasti u Nišu, u kojoj sam učestvovao napred kao potpredsednik Skupštine grada, kasnije u mandatu kao predsednik Skupštine opštine Niš, ali, dakle, ovako ponašanje i Skupštine i vođenje nije zabeleženo. Ni u ono vreme, pa čak ni posle toga, kada više ni ja nisam bio aktivan u tim skupštinskim organima, niti bio odbornik, ali zaista ovo što se dešava ovih dana, da osnovno pravo za koje smo se tada izborili, a to je pravo prenosa, odnosno pravo da građani mogu da prate rad Skupštine, je na jedan brutalan način pogaženo, i juče i pored svih pokušaja, i pored toga da onaj osnovni problem da ne mogu da plaćaju, koliko sam video, prevaziđen je, jer je vlasnik televizije rekao da će besplatno pružiti, neko je sabotirao, isključio link, isključio mogućnost prenosa, odnosno prekinuo prenos, računajući da to prođe. Ali ono što me više od toga, ne to što su nastavili, ako su obećali da će biti uz prenos, trebalo je prekinuti, rešiti tehnički problem i nastaviti prenos. Očigledno je neko želeo upravo da se desi ovo što se desilo, da svi odbornici opozicije bojkotuju, izađu iz sale, i onda, kako sam čuo, za nepuna dva sata su prešli sve tačke dnevnog reda, jednostavno su projurili kroz ono, to je samo da se pročita šta je na dnevnom redu, je nemoguće, kao i da se diskutuje, glasa, znači, po meni, vrlo loša slika grada koji tako funkcioniše, koji, pogotovo kad sam video da su na dnevnom redu, recimo, program javnih preduzeća za ovu godinu, umesto da budu sada za sledeću godinu, da se sad usvaja plan i program za ovu godinu, to je apsurdno kad se godina za mesec dana završava. Opozicija je juče zajedno istupila iz skupštinske sale, najavljeno je neko formiranje novog koalicijonog opozicijonog bloka, da tako kažem. Kako vi to vidite? Ja vidim ovo što se dešavalo od ove loše strane koja je izrazita, dobru stranu toga je upravo ovo što se opozicija dozvala pameti i na neki način zajednički istupila, što je po meni
ja to pozdravljam, uvek sam bio za udruživanje opozicije, naravno onda kad je to moguće, kada razlike nisu velike u programima. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama na pozivu. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stankov.